sledi ispovest čoveka koji se spletom neverovatnih okolnosti sreo sa ljudima koji su mu donirali srce svoga sina. Moj gost je Goran Filić, čovek u kome kuca srce jednog divnog momka i koji, zahvaljujući tome, danas sa nama, a za dva dana proslavit će svoj peti rođendan, kako on meni kaže. Dobro jutro i dobro mi došao. Dobro jutro i vama i hvala na pozivu. Baš mi je drago, evo, u jednoj pravoj i prvoj televiziji da kažem da proslavim već na neki način svoj peti rođendan. Mi se dogovaramo već jedno mesec dana za gostovanje i ti si mi rekao da bi voleo da to baš bude oko datuma kad ćeš proslaviti peti rođendan i kada ćeš promovisati knjigu Slobodno nam pokaži, i to će biti svojevrsna ispovest. I tvoja priča je zaista neverovatna. Pre jedno 7 godina kreću tvoji problemi sa srcem. Tako reći si svo vreme provodio u bolnicama, mučio se i onda šta su lekari konstatovali? Pa, konstatovali su da mi je potrebna transplantacija srca. Znači, ja nisam imao drugog rešenja. Doktorka Dragana Košović na Dedenju mi je rekla, kaže, Filiću, idi kući posle 3 dana pregleda, čekaj, možda te pozovemo već sutra, a možda te nikada i ne pozovemo. Kako se osjeća čovek kada dobije takvu informaciju? Pa ja sam se nasmeo, što je njoj bilo malo čudno. Kaže, ti si ili veoma hrabar ili lud čovek, kaže, ali znajući da sam 54. na listi čekanja, a da se tad u to vreme radilo po jedna, dve transplantacije, mislim, a 54. na listi, ali ipak o tome ne odlučuje, što kaže, ni koji si na listi, odlučuje krvna grupa, mnogo drugih faktora, parametara koji odlučuju da li će to srce koje se pojavilo meni posle 5 mjeseci. Ipak, ja mislim da Bog odlučuje kome će da pripadne srce. Ja sam AB pozitivna grupa, retka. Verovatno nisam imao nikakvu konkurenciju, tako da sam sa 54. mesta došao na prvo mesto. Posle koliko su te pozvali? Kaže, možda već sutra, a možda nikad. Imao sam tu sreću posle 5 mjeseci. Ja sam nastavio i dalje da radim. Bio sam u veoma lošem stanju. Izvadili su iz mene 60 litera vode, dekompresolir, kad ne radi neki organ, srce, jetra, bubrezi, gomila se voda. Sad gledamo neke fotografije. Eto, to je baš kad su izvadili iz mene 60 litera. Ovo si ti? Koliko si ovdje imao kilograma? Da. Pa, ja ne znam, 50-ak i nešto, a ovo je već posle transplantacije. Ovo je već kad si svoj na svome, je li tako? Da, kakva razlika. Dolazi taj trenutak kada je zakazana operacija za transplantaciju srca. Ona uspešno prolazi, ti već ulaziš u taj period oporavka i budeš bolje. Ali šta je meni ostavilo najveći utisak kada si ti govorio? To je trenutak kada si u jednom dokumentarcu imao priliku da gledaš svoju operaciju. I kada kažeš, gledam svoje srce u onoj kanti i... Da, u posudi kad su izvadili i videla se zadnja dva otkucaja srce, ono je... Ti si gledao posljednje dva otkucaja svog srca. Svog bivšeg srca, da. Ono je otkucali jedan put, drugi put i samo je stalo. Ispljoštilo se lagano. I ja onako potrešen, mislim, još sam bio na kliničkom centru u krevetu. Čim sam završila emisija, zamolio sam jednu medicinsku sestru da mi da olovku i papir, a ja samo onim kablima, crevima, i ona kaže, ma lezi tu, šta će ti kao papir, daj mi, molim to. Ona nije znala da se bavim muzikom. Ja sam onako na kolenima nekako uspio da napišem pesmu Anđeo na zemlji. Pesma je posvećena preminulom dečku. Koji je imao 32 godine. Baš je bio mlad, nažalost. I tako, posao sam drugu koji rade sa mnom, da kažem, u studiju. On je uradio muziku, kompletno se ja uradio tekst. Posle meseci po dana ja izlazim iz bolnice, ne pričam nikom kući ni porodici. Odim do studija, snimam pesmu, uradim sa sinovima spot i tako. Ta pesma nas služi kao promocija bitnosti doniranja organa u Srbiji. I ova knjiga isto tu ima. Tebi je teško i sada, to sam primetila, dok govoriš i kad izgovaraš posljednja dva otkucaja mog bivšeg srca. Kako to zvuči? Teško, mislim, ja ne znam da li je neko uspeo na ovom svetu, naravno, da kažem, od muzičara, baš sam dobar prijatelj sa članovima grupe Divlje Jagode i pričali smo skoro da sam ja jedini muzičar na svetu koji u spotu ima sebe kako izgleda iznutra i iz polja. Ja kažem, malo, eto, šala na tu temu, ali neobična priča. Evo, gledamo spot koji je vrlo neobičan, koji je jedna životna ispovest.
I ti si napisao, dakle, pesmu momku koji je preminuo za 32 godine i čije srce kuca. Da, ja još uvijek ga nisam poznavao. Posle godinu i po dana od transplantacije, ja stalno sam u sebi imao želju da upoznam te humane ljude. Ko su ti toliko humane ljudi koji su dali organe svog deteta od 32 godine? I posle emisije nikad nije kasno da se pojavljaju sa namerom da se pojavljaju ne zbog takmičenja, nego zbog, da kažem, da objavim celom svetu, da tražim ljude koji su mi donirali srce. Emisija je bila dosta emotivna, plakao je ceo studio. Sutra dan su sve novine pisale o meni, tako i majci na telefonu izašlo je vesti. Ona je pročitala da kao moja Žikina slika, kao nastup koji je rasplakao celu Srbiju. Rekla ćerki, pogledaj, kaže, na YouTube-u, kaže, neki ti priča o transplantaciji, našli su ime i prezime. I kad mi je stigla poruka od sestre, kad sam to preživao, onda mislim da ću da živim 100 godina. Šta ti je napisala? Pa, teško je, mislim, ona je videla moju, da kažem, priču na emisiji, ali sumnjala je da sam to ja. Ja kažem, transplantacije se rade jedna do dve godišnje. Prvo se rade samo na kliničkom centru. Istog dana, u isto vreme, znači nema sumnje da kažem da li sam to ja ili nisam osoba koja nosi srce njenog brata. I tako sledeće nedelje smo se dogovorili da se nađemo kod njih. Celu nedelju dok smo ja i supruga čekali taj susret sa njima, ja mislim da nijednu noć nismo prospavali. Samo smo razmišljali o tome kako će ljudi da reaguju. Mislim, teško je i nama, teško je i njima. I tog dana kad smo došli, tog vikenda, kada smo ušli u dvorište, izašla je sestra preminulog dečka sa svojim mužem, zatrčala se na mene. Zagrljaj je bio toliko jak i čvrst, mi smo plakali, ali kao da smo se znali 100 godina. To je trajalo neke 3-4 minuta. Kada smo se razdvojili, ona mi je rekla, kaže, izvini, jel mogu samo da stavim ruku na tvoje grudi da pozdravim brata? To nas je još više rasplakalo. I ponovo zagrljaj, ušli smo u kuću, onog momenta kad ja prelazim prag njihove kuće. To je srce iz te kuće izašlo pre godinu i po dana. I faktički sada to srce ja vraćam ponovo u taj dom njihov, njegov dom. To sam pomislio u sebi, nisam rekao naglas. Rekao, Anđele, brate, druže moj, rekao, evo te ponovo u domu tvom. Tu smo sedeli sa roditeljima, pričali smo neki par sati. Sedali smo na ugalnoj garnituri i kada su oni zamolili da pređemo za kuhinski sto da ručamo, ja sam krenuo prvi, onako nebitno mi je bilo da ću da sedim. I nisam se seo na čelo stola, nego one dve bočne stolice. Ja sedim na ćošak stola i otac mi kaže, e, baš sam čekao, kaže, da vidim da će da sedneš, kaže, jer sam sanjao sina da je došao kući pre 15 dana, a tih 15 dana je bila baš moja pojava u emisiji Nikad nije kasno. I kaže, kad je došao sin, on je stalno sedao na čelu stola, a sanjao ga u snu da sam seo, da je seo na baš to mesto gde si baš sam ja seo, da. I tako da smo ponovo plakali, baš je bio taj susret emotivan. I ja kažem, eto, mi smo sada kao jedna porodica, posećujemo se, divni ljudi, traže još uvijek da budu anonimni, mada mislim da takva porodica zaslužuje da stoji na krovu sveta, ja sam to 1000 puta rekao u svim emisijama, da budu primjer svim ostalim porodicama, nažalost, kad ostanu tako bez svog najmilijeg, da slede primjer ove porodice koja je dala sve organe za transplantaciju. Znači, osim srca, oni su dali sve organe svog deteta, svog brata. I spasili su nekoliko života. E, takvi ljudi treba da budu na svim bilbordima, a ne da budu anonimni. Ali, otkud znam, poštujem njihovu želju. Možda je, što kaže, ne možda, sigurno njihova tuga i bol toliko velika da ne žele da budu u javnosti, da ih ljudi pitaju, da, što kaže, sažaljevaju. Eto, moja porodica zna za njih, mi se posećujemo baš redovno i živimo sad kao jedna porodica. I ti slaviš svoj peti rođendan prekosutra. Da, pa slavit ćemo verovatno zajedno i sa njima. Mislim, njima tog dana nije do slavlja, jer to je dan kada je njihov sin preminuo, ali oni su rekli da od svih organa im je bitno samo
srce kome je otišlo. Ja to, da kažem, mojom uponošću i igrom sudbine da je ipak ispunjena njihova želja da saznaju ko je taj, ko nosi srce njihovog sina, ko će da ga čuva dalje. I tako ja mislim da eto, sad nas dvojica zajedno živimo u jednom telu i zajedno nastupamo i radujemo se svemu i susretima i tako. Ovo je neverovatna priča. I ti je na neverovatan način pričaš emotivno. Pa, emotivno. Mislim, drugačije ne mogu. Iz srca, što bi se rekao. Ba, da. Mislim, to je toliko teška priča, ne može se ispričati bez suza, bez emocije. Istina. Koliko god budem pričao, mene uvijek tera i kad pričam van televizije, mislim, sa ljudima, ja se započem jer prvo sam ja sam emotivan, drugo je razumem ljude, mislim, koji su izgubili svog najmilijeg u najboljim godinama, da je to takva bol i takav gubitak. Ti ćeš i promovisati knjigu, je li tako? Da. Pokaži nam, evo ja ću da je pokažem lepo. Evo tu i poseta za tebe. O, hvala lepo. Anđeo na zemlji. Napisala je Tanja Milosavljeć, prijateljica iz Saint-Tropez iz Francuske, koja je odgledala skoro sve moje emisije. I kada je odgledala na te noći, se isto potresla, nije prospavala i ona tu noć. I sutra dan mi je poslala poruku da želi da napiše knjigu o meni, jer ona je doktor lingvistike i bavi se pisanjem knjiga i tako, i ona je inspektor školstva za jug Francuske. I onda sam ja bio pozvan, ona je rodom iz Vranja, na promociju njene knjige u Vranju, gde sam ja bio specijalni gost na njoj promociji knjige. I tako smo se upoznali malo bliže. Od tada je ona već krenula da piše knjigu. Ja sam slao audio poruke njoj u Francusku. Slao sam slike, ona je sve to skockala, spakovala. Oštampali smo u studiju Mozaik u Velikoj Plani, koji su nam dali izuzetno povoljne uslove. Ona stiže sutra iz Saint-Tropez-a. Promocije 21. na moj peti rođendan u 12 sati na dekanatu Medicinskog fakulteta u Beogradu. To nam je važno da nam pomeneš. Da. I eto, pozivam sve prijatelje, ljubitelje dobre knjige. Da kažem, i dobre emocije. Dobre emocije. Mislim, svako ko hoće da čuje nešto istinito, da u knjizi je sve istinito, bez ikakvog filovanja ili, što kaže, nešto dograđivanja, nešto da bi knjiga bila čitana. Istina od početka do kraja knjige. Ovo je zaista nesvakidašnja priča koja u srce dira. I setila sam se sada da još ima jedna stvar koja vas je vezala, što je tebi takođe bilo neobično, da vam se i očevi isto zovu, jesam ja to dobro razumela? Da, mnogo podudaranja je bilo, da. I očevi, i moja sestra rođena, kada je njihova unuka na isti datum. Ćerke i zet su pravili svadbu kad sam ja rođen 23. jula. Krstili su tu malecku 12. maja kad sam ja pravio sinu svadbu. Da se desilo skoro kada smo snimali jednu emisiju na vašoj televiziji, gde mi je voditeljka rekla kada smo snimali emisiju da nije došao kamerman koji snima TV eksploziv, mislim, emisiju eksploziv, nego je došao drugi sa TV prve. Ja sam rekao, mene je sve jedno ko je od vaših kamermana. Ispostavilo se da nije sve jedno, da je taj kamerman sa vaše televizije najbolji drug preminulog dečka. Je moguće? Da. I on je počeo da plače sred snimanja. Isključili smo kamere. Ja sam morao da mu priznam da je reč o tom njegovom drugu. I zamolio sam ga da ne širi dalje, jer su roditelji tražili da budu i dalje anonimni. On je ispoštovao to i tako. Ostatak emisije preplakao iza kamere. Isto kući kad smo stigli kod nas, snimali smo deo emisije. Video je sliku preminulog dečka koja stoji kao ikona kod mene na zidu, pored moje slike. I eto, još, da kažem, još jedna čudna stvar koja nam se desila, osim tih podudaranja. Ja štampam majice, bavim se tim reklamama. I uštampao sam majicu sa njegovim likom. Napisao sam godinu rođenja i godinu smrti, naravno ne ime i prezime. I napisao sam legende nikad ne umiru. Na leđima sam napisao refren pesme koju su mu drugari posvetili. Refren ima pet rečenica. I počinje reći život neke vatre gasi, ima tamo dosta teksta. I svako pranje majice, slova otpadaju kao da su od papira. I meni je sad čudno, najdrža majica koju samo ja nosim, zašto mi se sad dešava to da baš sa nje otpadaju slova? A štampam 30. godina, mislim, nikad se nije desilo. Slova su otpadala, otpadala, otpadala i samo je ostao njegov lik napred i reč
život pozadi. I tako nosimo majicu i dalje. Moguće. Da. Znači, od one gomile teksta ni jedno slovo, ni jedna tačka, zarez, nije ostalo, samo reč život. Ja mislim da, eto, Bog šalje poruku da on još uvijek živi. To nije slučajnost. Teška priča, kažem, ali istinite, a eto. Gorane, hvala ti do neba što si rešio da ovu priču podariš sa nama ujutru. Želim ti svu sreću ovog sveta, sreću na promociji preksutra i na tvom petom rođendanu, je li tako? Koliko inače imaš godina? 57, nek ti je sa srećom. I eto, nekad, koliko god se trudi čovjek da bude profesionalac, ostane i bez teksta i nekako emocije savladaju. Ovo je jedna od tih priča. Hvala ti lepo. Pa eto, samo još jednu rečenicu. Pisac ove knjige, Tanja Milosavljević, koja stiže tek sutra, ona je izrazila želju da bi volila vas da upozna. Kaže, kada je čula da idem kod Irine, jao, kaže, kako ja ne mogu da stignem? Kaže, da bude. Kaže, ako ne stignem... Ako bude tu sledeće nedelje, evo, upoznaćemo se. Neće, bit će samo 3 dana za promocije tu u Beogradu i u Smederevu. Ali bit će prilike. Ako imate vi vremena, dođite do medicinskog fakulteta pa da vas upoznamo u životu. E, pa mnogo vam hvala na čitavoj priči. Pozdrav i za Tanju i za porodicu ovog momka i sve najbolje želim od srca.